Haydi hadi. They tell me to slow down, but homie, I'm just living my life and gonna do what you think is right, cause that's messing me. I čao svima, moje ime je Novke, u današnjem videoklipu gledat ćete još jedan challenge sa mojim burazerom, evo ga ovdje, on pošto ste tražili. I da pozdravim odmah za početak ovog ovdje kralja, veliki pozdrav za tebe legendo, pošto si nam omogućio ovaj challenge, tačnije dao si predlog za njega. Prvo ćemo otići u keyboard and mouse i smanjit ćemo, odnosno povećat ćemo mouse sensitivity na 8 i moramo igrati samo pištolje, znači only pistol i na 8 nam je sensitivity, znači već je preveliki. Za njega to nije loše, zato što on je onako igrao veliki sensitivity. Da. Znači kao što vidite u gameu smo, evo moj brat će prvi igrati i nisam rekao za samo pištolje. Nisam rekao da imamo limune ovdje. I kao što vidite, menjamo se na svaki minut, znači on ima minut vremena da ubije nekoga. Ako ne ubije nikoga, jede limun. Tako da zna. Pa ovo je za mene dobro. Pa on, ja sam lepo rekao da on igra na 8 sensitivity, nisam ovo trebao da radiš. A čekaj, samo pištoljima. Dobro, ubio si već. Samo pištoljima. Ubio si već. Nije baš ni lako, ni teško, ali... De, nije, znaš kako je ovo za mene? Ja inače igram na 1.5 sensitivity. Znate koliko je, ovo je meni 30 puta brže nego što ja inače igram. Igrat ćemo, pogodio sam ga u glavu ladno. Da, imam do 8 i 15 sekundi, 8 i 10, ubio sam ga, znači ne jedem limun, imaš minut, imaš minut, ali ja bukvalno za minut možeš doći sa leđa. Da, ali ako ne stignem. Ali ovo su botovi, na 8 i 30, sad je, na 8 i 30 se vraćamo, tačnije na 7 i 30 se menjamo. Ovo su idioti veliki. Možemo. Dobro, ne moramo da se menjamo više. Možemo na istu ovu stranu da igramo. Do 7 minuta i 10 sekundi. Ja ću da propanem kao što vidite za sada. Ajde više. Nisi ga ti ubio. Ali ima puno botova. Da, ali on... Ubijate? Moram neko da jedi limu što se... Pa daj bre. Imaš još 30 sekundi. Nema šanse, ljudi, kao što vidite. Kako bi voleo da jedeš ovaj limun, brati, da dođeš najveći ovaj, zato što tebi ovo odgovara. Neću, veli. Pa dobro, evo ovom limuna. Znam dosta likova koji igraju na veliki sensitivity, a inače u CS-u se igra na dosta manji sensitivity. Dobre. Kao što vidite, ubio sam pred kraj. Zapamti da je do 6 i 20 sekundi. Jedva nekako, ajde sada, do 6 i 5 sekundi imaš vremena. Na kraju, mnogo ti treba duže od mene, tako da ćeš morati na kraju da jedeš na kilima. A dobro. Na kraju ovog videa mora da pojedeš na kilima. Mora da pojedeš, ako ne uspijem, ako na primjer ni on, ni ja ne ubijemo ni jedno za jedan minut, onda pojedemo po jedan limun za kraj. Kao što vidite Nokia, ne vrlo ću. Ali da, njemu se uvijek nametno neki... A sad ćemo vidjeti, mi smo čak i u top 10 među ovim likovima. Da. Ne može, pa ne može, iza leđa pa. Pa sad iza leđa ti dolaziš malo pre čovjeku iza leđa. Da, šta ćemo, šajc. Ne vez. Do 5 i 13 sekundi, znači imaš do tada, ako ne ubiješ, jedeš limu. Ajde, dođi me. Pa kakav noob, brate, šta mi ovo igramo? Ali ja sam noob. Nije on noob. Kao što vidite. Ubiću ga. Pogodio sam ga u glavu, ladno. Do kad ti imaš vremena? A do peti. Da, pet. Evo sad imam. Ljudi, kao što vidite. I opet mi ovaj ukrhjel, isti lik mi krade već drugi put. Idemo, idemo. Ajmo ljudi, ajmo ljudi, ajmo, ajmo, ajmo. Pa nemo, ne igraju oni, evo igram ja brate, ne igraju oni. Pa dobro, da mi podržavaju. 4.20, 4.20 znači. Gde si poš? A mogu nožem, mogu nožem. Ne možeš nožem, brate. Pa ne može! Pa nisam ni... Ne! Tako je bre, imaš još...
Dobro je, nije gubio. Ne mogu. 20 sekundi imaš. Neću. Ajde. Vidim kako se on odmah nervira kada počinje da gubi, a meni je tako drago. Ne. Tek sad imaš 20 sekundi. Znam. Tako šta je, bre. Ti sajpeo? 10. 9. 8. 5. 4. 3. 2. 1. I on ne vidi na minimapu da ima. Ovamo jedi li mu, nemo ti, ali uzmiš ovaj veliki, ne možeš taj da uzmiš, brate. Veliki uzmi već kad ima, brate, kad seče na kolo. Ajde, jedi. Kakvi nubovi ode. Da li ovakvi nubovi igraju na deadmatch? Evo ti, peđa. Do 3.50. Do 2.50, ja 3.50. Aj, taman još jedan pojedeš limu. Ne mogu pojedem, žilo. Obije kiselina. Ne mogu pojedem. Vidi opet sa leđa. A daj, ubi se, bre. Dobre. Tako je, bre, idemo. Jedni limu, opet. Nije, ovo je dobro. A ja ne mogu ovo pojem. 2.25. Ja. Moraju da pojem. Ouu, do 2.25, ovo ću ja da dobijem lagano. Pa gdje da pojem ovo? Do 3.12. Do 2.12, uvijek zbudim se i kažem do 3, a u stvari vidim ovamo. Ja ne mogu ovo pojem. Ne mogu progutam. Pa ne možeš da progutaš košpice, sigurno. Neće da napustim, nego ćeš zubu na stoda. Kaj. Ja sam noob, ja nisam igrao CSGO, ne znam gdje je ovaj. Te odradio, brate, beži bre, budalo jedna. Dobro je, budala je ispala dobro. Evo još malo jede čovjek drugi limun. A 20 sekundi, manje od 20 sekundi. Što dobro. A što praviš budalo od sebe kad znam da ti ne valja ništa bukvalno? Samo da bi mislili video on kao da je on pametan i... Au, on je ladno uspeo pre 8 sekund. A ne, ja nisam igrao davno CSGO. Ma da. Nisam. Pa znaš šibo svaki dan CSGO. Ne. Evo ti igraj. Hvala. Uuu, šta je dobro, sad znaš kako, znate ljudi koliko je sad lakše. Gledan je 57. Probajte ovaj challenge. 57 sekundi, ajmo. Do 57 sekundi, da li će uspeti ovaj čovjek? Kako igra ovaj? On ne zna šta je lover, ali lover mu je lik. Ne znam da li je video minimap. Ma neću njim tamo da mora drugi. Ti si glup čovjek. Dobro si gubio. A da, Do 30. A ovog nismo ubili uopšte. Aha. Jebotek, šta je ovo, ne može da se... E sad ću verovatno da gubijem. Beži. Nemoj da bežiš. Dođi mi tu. Jao, bre. Do 7 sekunde igraš. Možda se računa kokoška. Da, računa se kokoška. Sad ja idem. Bigabot. Pa ti si veći bot od njega što ga ispromaš i tako. Pa šta ćeš, moramo... Daj da namislim stolicu, bre, nezgodno mi ovako. Sad ću ja da nađem lika da ga ubijem. Malo mi je sada čudno, ozbiljno. Ozbiljno, kisela. A nije kisela. Evo ti. Nisam ja ubija. Čuti bro, ukrao mi kill majmun jedan, govedo jedno. Ojsa. Evo ih na minu. Ojsa mile. O, nema metkova. Budalo jedna bre, ostavio si me bez metkova. Imaš 30.000. Nije fora. Ubio ga ovaj. Bukvalno igram do kraja, ako ne, do kraja. Pa to je to. Šta do, pa ti si imao malo pre do 7 sekunde. Gotovo, imaš limun. Limun, gotovo, pa ti, kako igraš ti? Ne, imam limun, ja. Kako igraš ti? Pa manje od minuta, ja bi trebalo još malo igrati. Pa dobro, ne veš, uzmi limun. Ja sam počeo... Uzmi limun ti. Od 53. sekunde. A ne veš. Fuck. Ja u koru neću jedan. Znaš kako ti, znate kako ti. Fuck. Kako je ukusno, da? Daj meni još jedan. Dobro, ovo nešto naj... Oh. Maravice. Ne mogu više ovo. Evo ti, nema, pa kako se ja pojao?
pojedem još jedan. A ti si kretan, ti si pojel ceo. A evo ti ovo pojede. Hvala. Hoće ti donesem nož i viljušku. Bore. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako je sve, stavite like, subajte se na kanal za još ovakvih videa. I to bi bilo to, vidimo se ako sad će vidjeti. Ćao. Ćao. Ćao.